Dragi građani Srbije i svi sunarodnici iz rasejanja, čuli ste i videli ste osnivače MOBE. Nevolja istorijska nas je naterala da se na ovakav način udružimo i da zajedničkim snagama uradimo ono što je naša istorijska obaveza. Nas nije osnovala služba, nas nije osnovala po diktatu neko od političkih stranatka ili te političko kološa koji je uništio Srbiju. Nas je nevolja udružila jer niko od nas se profesionalno nije bavio politikom i mi hoćemo da napravimo jednu nacionalnu platformu gde ćemo doći do direktne demokratije, gde ćemo doći do vladavine stručnjaka, gde ćemo imati političare koji će biti ograničeni na jednu godinu izvršne vlasti, gde politika više neće biti profesionalno zanimanje. Mi imamo političku ideju koju hoćemo da sprovedemo u praksi i da građanima Srbije stvorimo državu po njihovoj meri sa visokim životnim standardom, stepenom sloboda, republiku koja će braniti pravo, pravdu i koja će drugim ugroženim, lažnim predstavničkim demokratijama pokazati izlaz iz ove situacije. Da bismo dalje išli u ovu borbu koja će biti teška, ali mi od nje nećemo da odustanemo, potrebni ste nam vi. Potrebno cilj nam je da imamo 200.000 ljudi koji nas podržavaju. Sa 200.000 ljudi smo procenili da je sasvim dovoljno da izvršimo promene u Srbiji. Svako od vas je dobrodošao, interesuje ne samo da voli Srbiju, da je pošten, da ima reference. Na platformi koju smo napravili, imena apsolutno nisu važnja, tako da niko ne može nikoga da potkupi ili nikoga ne može da uceni, jer je platforma tako postavljena da će samo preko referenci građani Srbije birati one koji su najbolji. Da li smo mi ti? Pa to zavisi od lično svakoga da li je zainteresovan da bude u tom delu izvršne vlasti. Veliki broj nas apsolutno nije zainteresovan. Mi smo zainteresovani da napravimo novi politički i ekonomski sistem, novu duhovnu obnovu, prvenstveno koja je neophodna Srbiji, i zato pred nama se nalazi jedno izuzetno dinamično doba i ono što je jasno posle decembarskih izbora da je potpuno političko tržište čisto, jer su se svi iskompromitovali, svi su oni isti, sve ih gledamo već decenijama i oni ne mogu da donesu spas Srbije. Spas Srbije možete da donesete samo vi koji ste ugroženi, vi koji ste zainteresovani, koji ste rodoljubi i želite da spasite Srbiju od ovog najvećeg poniženja u našoj istoriji. Zato svako od vas, s vašim idejama, tražimo od vas 5 minuta dnevno. Svakoga dana 5 minuta dnevno možete da odvojite i kao na svakoj mobi. Ne trebaju nam saveti, treba nam da dođete i da preuzmete deo odgovornosti tog velikog istorijskog tereta koji je pao na našu generaciju. Sve što radimo, radimo za budućnost naše generacije koja nije kriva za sve ovo što se desilo i koje moramo da ostavimo ono što su nama preci ostavili i moramo da unapredimo, da postavimo tako da opstanemo u ovim teškim vremenima. Sve resurse posjedujemo i to je naš istorijski zadatak i pozivam vas da zajedno kroz pokret MOBA promenimo Srbiju. Hvala.